I zdravo svima, ja sam Duli, dobrodošli u klip i danas ću da vam pokažem jedan neverovatan mod u Euro Truck Simulator 2 igrici. Znači, o čemu se radi? Reč je o modu za grafiku. Kao što možete da vidite, znači grafika je dosta bolja po meni sada na prvi pogled. Tako da eto, tako da ona, ja mislim da ima dosta razlike što se tiče grafike. E sada vidjet ćete poređenje grafike bez moda u ETS 2 igrici i grafike sa modom. Naravno, bit će ovaj isti kamion. Kao što ste vidjeli, ja mislim da ima razlike. E sada ćemo uzeti malo da se provozamo sa ovim kamionom, čisto da vidimo kako sve to izgleda okruženje. Tako da eto, tako da samo ja da vidim ovo da namestim. Ok, e sad je sve super. Inače, stavio sam da bude 12-stepeni menjač, tako da eto, da bi mi ono bilo lakše na nekim uzbrdicama za šaltanje i tako dalje i tako bliže. Tako da eto, tako da sada ćemo ići malo da se provozamo, držat ćemo čisto kameru i ovako. Čekajte, vidimo ovdje kako zapravo to izgleda, baš me zanima da vidim kako sve to izgleda. Što se tiče same garaže, kao što možete da vidite, znači ono ok je po meni, vidi se da ima malih poboljšanja, nije nešto mnogo. Tako da eto, idemo dalje. Sljedeće što ćemo da gledamo jeste ovo sa strane, da vidimo kako izgleda zapravo ograda. Pazite, ono u suštini izgleda ok, nije nešto ono, da tako kažem, preterano veliko poboljšanje po pitanju grafike, ali ono ok je sa neke strane, vidite, lepo, lepo, dosta lepo izgleda. E sada idemo ovako da se ubacimo u brzinu, e samo da vidimo ovaj auto kako izgleda, baš mi zanima. Pa izgleda ok po meni, dobro, ima poboljšanje, nije baš da nema. Idemo dalje, vidite od pozadi. Nekako mi mnogo realniji izgleda od pozadi kabina sada kada gledam nego ranije bez moda. E sada idemo na autoput čisto da vidimo kako izgleda saobraćaj i tako dalje i tako bliže. Semafor su radili dobro. Mislim, ono što se tiče grafike, sada semafor izgleda malo bolje, ne izgleda da to nešto mnogo bolje da tako kažem, ali dobro. Inače, možda ćete imati video zapise gdje zapravo poredim grafiku u ETS 2 bez moda i grafiku sa modom sada gdje prolazim na ovim mjestima. Tako da eto, e sad idemo ovdje desno, pičimo, ok, idemo laganica, laganica. Vidite kako ovaj auto lepo izgleda za sad. Vidjet ćemo ostale automobile. Što se tiče samog drveća, ono, vidi se da ima promjene, pošto znam ranije bez moda grafika, kada gledam u drveće, grafika ono bila je okej, ali nije bila dobra kao sada. Mislim, sada mi deluje da je okej. Što se tiče ovih tabli, nekako mi dosta bolje izgleda. Pogledajte ovo, što se tiče, tako kažem, ovog ovdje kamenja, nekako mi bolje deluje, šta znam. A vidite, kada gledam u daljini, kao da ima kao neka magla, šta znam. Vidite ovo, vidite ovo. Baš dobro izgleda. E, idemo dalje. I vidite, kada gledam u daljinu, znači deluje mi kao ono kada gledam u stvarnosti. E sada bez ovog moda to ne izgleda zapravo tako. Tako da eto, znači sve izgleda isto kao kada gledate ovdje, izgleda isto kao i tamo. Tako da eto, ne znam da li ćete da me razumete, ali vidite, znači ovdje kada gledamo je malo svetlije, a vidite ovdje kao da kada gledam u daljinu gubi malo boju, vidite kao da je izbledelo. Shvatit ćete šta sam htio da vam kažem. Tako da eto, znači to je tako sa modom, a bez moda ono, znači sve je isto, gledali odavde ili u daljinu isto je. Mislim, boja, što se tiče boja. Tako da eto, e sad idemo ovdje, idemo gore, ok, da idemo ovdje kako su radili. Dobro, ovo je sve ok. Ustupovi kako sada mnogo bolje izgledaju, šta znam. Vidite ovako, čekaj da gledamo malo saobraćaj ovako. Pazite, ovo ok izgleda za sada. Stvarno, stvarno je super. Za sada, e sada ne znam koliko ćete vi biti u mogućnosti da sve to vidite, zato što zavisi ono od monitora do monitora, pošto se ovo snima u 1080p. Tako da ja se nadam da ćete vi to sve vidjeti. Tako da eto, e sada imamo još, neću pričati koliko imamo kilometra. Idemo čisto da vidimo još malo kako sve to izgleda i poslije ćemo da promijenimo drugi kamion, čisto da vidimo zapravo kako
izgledaju drugi kamioni, naravno imat ćete i tu video i tako dalje i tako bliže. Naravno, upoređivaću grafiku kako izgleda sa modom i grafiku bez moda, čisto da vidite ono kako kamion izgleda bez tog moda za grafiku, a kako izgleda sa tim modom za grafiku. Tako da eto, znači za svaki kamion koji sam kupio kod mene u garaži koji stoji, vidjet ćete taj uporedni test u klipu. Tako da eto, samo mi još da prođemo malo da vidimo ovdje da li ima nekih nenormalno velikih poboljšanja. Mislim ono, ok, vidite ovo brdo ovdje i ima poboljšanja što se tiče grafike, ne mogu da kažem nikako da nema. E sad, da nije nešto ono drastično, da tako kažem, ali opet lepo na oko, da tako kažem. Tako da, idemo ovdje da se zaustavimo i idemo mi polako da zamenimo kamion. Vidite, vidite kako stvarno lepo izgleda. E, dosta više pričanja, idemo na G i idemo mi to da zamenimo. Sada koji ćemo kamion da uzmemo, sad ćemo da vidimo. Evo me ljudi, kao što možete vidite, uspeo sam da se vratim, ali šta, nisam uspeo, nisam uspeo da promenim kamion. Zašto? Zato što jednostavno mod, vjerovatno koliko je loše urađen, ne može dobro da radi i jednostavno me izbacuje iz igrice. Tako da jednostavno nisam u mogućnosti da promenim kamion i da vam pokažem kako drugi kamioni izgledaju, ali šta da se radi, ono, ljudi, vidjeli ste makar kako ovaj Volvo izgleda, vidjeli ste koja je razlika zapravo sa ovim modom i bez moda, kako izgleda okruženje. Tako da eto, tako da ako vam se sviđa mod, imat ćete dole link ispod klipa, pa možete da skinete. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa, hvala što ste gledali, možete preporučiti neki mod za sljedeću modovanu ETS2 epizodu, ne mora to da bude kamion ili automobil, može to da bude recimo mod neki za prikolicu ili neka mapa za ETS2 ako ima dobra. Tako da eto, tako da to je bilo to što se tiče ovog modovanog ETS2, možda je bio kratak, ali želeo sam da ovaj klip što pre izađe, čisto da vidite zapravo koja je razlika u grafici sa ovim modom i bez moda. Tako da, to je bilo to, hvala što ste gledali ovaj klip i vidimo se.